Herba Svet, prijatelj Suzaninog izbora, već od samog početka. Vi se verovatno pitate, pa gde su one lepe žene iz Herba Sveta? Evo tu su gospođa Snežana Petrović ispred Herba Sveta. Šta ima novo? Vidim ovdje ima svašta da, nešto. Yes. Hvala što se to su neke plakete. Ovo je teško kao tuč. Kako ste to doneli? Yes, jedna sam donela, sva sreće, pa sam se u blizini parkirala, pa bar nisam morala dugo da pešačim. To su priznanja koja su stigla iz Amerike. Što me ne čudi, obzirom da ste vi dobili veće licence za američko tržište. Kako stojimo sa tim? Jeste, pa kad su u pitanju femisana kapsule, one su se prve registrovale na tom tržištu. Nadamo se da ćemo uspeti još neke naše proizvode također da registrujemo. To je još uvek sve u začetku što se tiče prodaje, sad je korona sve malo usporila, ali nam je svakako od značaja, znači da krenemo, znamo koliko je dugotrajan i mukotrpan put bio i ovde na našem domaćem tržištu, tako da imamo strpljenje i trudimo se da idemo korak po korak. Znači, ne samo kad je u pitanju američko tržište, posljednji put smo se videli kad smo bili registrovani na Filipinima. Sad moram da kažem da smo završili registraciju kad je u pitanju femisana i u Emiratima. Znači, konačno se naš taj put isplatio. Upravo smo zbog toga i otišli tamo i to je trajalo 5-6 meseci uz koronu i sve ostalo na kraju. Tako da se nadamo, znači, ista je kompanija koja nas je registrovala na Filipinima i u Emiratima i nadamo se da će uskoro da krene taj prvi izvoz. Čeka se još registracija Alfa Aktiva da bi se moglo kompletirati. Također su neki melemi im interesantni. Devi melem za grudi dekolte je također tamo registrovan na oba tržišta i Devi melem za regeneraciju o kome smo pričali, koji se nekako i najbolje prodavao na tom sajmu u Dubaju. Kažite mi, evo sada stižu nam praznici, dolaze nam praznici i verovatno će sada malo struktura tih novogodišnjih i božićnih poklona biti malo drugačija. Ajde da preporučimo nešto što biste mogli da poklonite svojim najdržim, ukućanima, porodici, prijateljima. Pa svakako ovdje imamo bukvalno izbor, da kažemo, od najmlađih pa do naših najstarijih, do deka i baka. Znači, shodno tome se mogu pokloni i kombinovati. Ja bih svakako u svaki taj poklon stavila naše meleme koji su nezamenjivi i za bebe, recimo Devi melem za regeneraciju, pa opet do duboke starosti. Znači, evo ja sam pre neki dan pržila lignje i sva sam u ovim baku tačkicama. Znači, Devi melem za regeneraciju je fantastičan za oporavak nakon opekotina, nakon bilo kakvih povreda, rana, a isto tako, znači kad se radi o ekcemima i kad se radi o svakodnevnoj nezi. To je ovo, je li tako? Tako je, pogotovo ovaj deo oko očiju. Sadrži najkvalitetnije. Oko očiju? Pa to mi niste rekli. Zašto vi to krijete od mene? Nikada ne može doći na den sve. Dobro, verovatno onda dobar i za vrat. Tako je, zato što sadrži zaista najkvalitetnija biljna i eterična ulja, počevši od ulja avokada, jojobe, pšeničnih klica, do eteričnih ulja koji isto tako imaju i neka druga, da kažem, dejstva koja mogu pomoći i kod ozbiljnih stanja kože. A melem za pete je nezamenjiv tokom čitave godine. To je ovo da mi sada pobrkate, mada ne biste mnogo ni pogrešili. Tako je, pa čak i ovaj... Podjednako je dobro i lekovito. Devi za pete ništa neće smetati ako se stavi na lice, možda su malo jače unutra eterične. Baš ne oko očiju. Ali na laktove, recimo. Na laktove svakako. Obavezno. Zato što unutra su sadržana eterična ulja poput žalfije, karamfilića i čajevca, koji imaju jako antimikotično dejstvo. Znači, iako smo mi skloni da, pogotovo žene, da mažemo i da se setimo naših peta i stopala kad nosimo sandale. A kolena? I kolena isto. Još je potrebnije u ovom periodu kad su nam zatvorene cipele, patike, pogotovo ako je neka, sad su nekako sve ti prevladali, nažalost, neki veštački materijali, kao prevencija gljivičnim infekcijama. Znači, ne samo što neguje, nego može i da doprinese, da kažem, boljem stanju kod gljivičnih infekcija ili da prevenira upravo zbog ovih eteričnih ulja. Znači, melem je pod obavezno. E sad, kad su u pitanju, da kažem, žene i muškarci u najboljim godinama i u reproduktivnom periodu, to svakako za žene femisana kapsule. Iz razloga i kad je sve u redu, sve te biljke kao što su hajdučka trava, koja je fantastična ne samo znači za reproduktivni sistem, koja je jako dobra za stomak, upravo idu ta neka, neće sad biti Bog zna kakva slavlja, ali ćemo se svi potruditi da trpeza bude ista kao i da smo svi na okupu.
Znači za regulaciju apetita, za bolje varenje, unutra virak koji je nezamenjiv opet za žene, ali koji je jako dobar i za mišiće, za jačanje materice, materičnih ligamenata, neven koji opet ima višestruka dejstva, znači da ne kažem zlatna maka koja doprinosi povećanju energije, koja je fantastična u ovom periodu stresa, znači je biljka koja je adaptogen, koja nam pomaže da se lakše izborimo sa svim problemima sa kojima se susrećemo. Kažete mi, Femisan A sa zlatom makom, on se nalazi samo u obliku kapsula? Samo u obliku kapsula, a sve ove ostale biljke osim zlatne make i cinka se nalaze i u kapima, koje su godinama na tržištu, koje su se pokazale zaista fantastične. To svi znaju, ali ajde da pokažemo ponovo. Znači, prosto, da, prosto smo pružili mogućnost ženama da biraju. Jedan i drugi oblik imaju svoje prednosti, koji ima probleme sa varenjem, recimo lakše će apsorbovati sve te hranjive saslike iz kapi. Jer tu već imamo dva rastvarača gde je sve izvučeno, znači voda i alkohol, sve je izvučeno iz biljaka i prosto lakše se, da kažem, upija, brže ulazi u krv i olakšano je. Kapsule su fantastične zato što su tu standardizovani ekstrakti i što je dodatak, taj zlatne mak je zaista doprineo dejstvu i na reproduktivni sistem, ali i na kompletno zdravlje, na izgled kože lica. Za muškarce opet alfa aktiv i sada nam je registrovan, čekamo samo da bude ambalaža gotova pa će krenuti proizvodnja, alfa aktiv HS Pro. To će biti u obliku kapsula za prostatu, znači za naše deke, ali bože mi, za muškarce opet u najboljim godinama kao prevencija. Gde će... Prevencija kreće već od 40. Pa godine, trebalo bi, i to je najbolje. A to nisu deke, to su muškarci Jeste, u najboljim godinama. To su muškarci godinama. U najboljim godinama. Pogledajte ovu dvojicu, recimo. Tako je. Pogledajte. Za njih, znači, apsolutno, znači kombinacija, moći će se kombinovati Alfa Aktiv sa Damjenom i ovaj Alfa Aktiv HS Pro. Aha. Znači, ovdje smo se više orijentisali na biljke koje deluju na prostatu. Poznata testerasta palma, ali isto tako koren koprive koji se nalazi u ovim našim kapima za prostatu. Za prostatu, pored hipoprostata koji je u obliku kapi i koji je jako dobar. Znači, njegova kombinacija biljaka deluje isto tako i kod uvećene prostate, kod zapaljanskih procesa na prostati, znači to je onaj epilobium ili pogrešno nazvana sitnocveta mlečika, pošto ne spada u mlečike, isto koren maslačka, koren koprive, rastavić, fantastična kombinacija, ali smo hteli opet da imamo i ovu neku malo drugačiju formulu, sve se to uvek može kombinovati, gde pored znači, testeraste palme imamo i korena koprive, imamo dodatak vercetina koji je fantastičan i za kardiovaskularni sistem, imamo ekstrakt nara. Znači, zaista jedna božanstvena kombinacija za muškarce, ali opet nekako i mi žene u firmi kad se pakuje, uvijek je taj i kvercetin i ekstrakt nara fantastičan. Evo, ja sada slušam koji su sve sastojci, prirodni sastojci u ovim preparatima. Ko kreira te recepte, te formule? Ja i Natalija. Pa nekad je... Ne, nas ja to samo mnogo... Ja se toga nikad ne bi setila. Nas to samo mnogo interesuje. Konkretno ovo Alfa Aktiv Pro je Natalija ubacila te fantastične sastojke i dodatke i kvercetin i ovaj dodatak ekstrakta nara. Sad sve zavisi. Bilo je interesantno na početku kad smo krenuli, mi smo kombinovali neke naše biljke. Mi nismo i sad izmišljali toplu vodu i nešto što već ne postoji, nego su to neke naše bile kombinacije. I onda smo onako sa popriličnim strahom i strepnjom čekali prve rezultate. Znači, krenula je neka reklama, proizvodi su krenuli da se prodaju, sad vi čekate te prve, da kažem, korisnike koji će se javiti da vidimo kako to deluje. E sad, mnogo veće od svih priznanja, to sam se sad setila, jeste pre neki dan me zove jedna starija gospođa, znači koja je pre 18 godina nama došla na vrata, tu gde smo krenuli u tom nekom malom stanu da radimo, sa svojom ćerkom koja je u to vreme imala cistu, ćerka je možda imala sad, tada oko 33 godine, i kupila Femisana. I nastavila je još neko vreme da kupuje i onda smo mi tako nekako, znate, kad krenete vi nemate puno mušterija, vezali se i mi smo evo, sve ove godine isporučivali toj gospođi za njenu ćerku na kućnu adresu. Znači, donesem ja, donese Natalija i pre neki dan ona zove i kaže, jao Snežo, eto samo da vas čujem, kao ne kupujemo, sad kupujemo apoteci zbog svega ovoga. Ćerka počela sad da koristi Femisan B, to što je prošlo dosta godina, jeste.
Ali, znate, kada ona kaže vi ste kao moja deca i toliko ste pomogli, znači to je, da kažem, zaista nešto što se ne može uporediti sa bilo kakvim zvaničnim priznanjima. I to je ono što nam daje, da kažem, volju da nastavljamo da radimo ovaj posao i da kreiramo nove proizvode i eto, jednostavno da opstajemo. A, evo imamo nešto jako interesantno, ovo još nisam videla, a niste videli ni vi, verovatno. Ovo je platinasti sertifikat poslovne izvrsnosti. Više od 3 godine zaredom kompanija zadovoljava trostruki A standard poslovanja po merilu Dun & Bradstreet njujorške brokerske kuće. Šta to znači? Odnosno, ostvaruje pozitivan bilans, nema poslovnih gubitaka i redovno plaća svoje obaveze. Kao što vidite, i to se vrednuje u biznis svetu. Ovo je takođe Herba Svet Beograd, platinasta izvrsnost. Svaka vam čast. Hvala Suzana. Svaka vam čast. Ovo je veliko priznanje za jednu srpsku firmu. Nismo proslavljeni po tome što plaćamo poreze, što nemamo gubitke i što smo dosledni u svojoj proizvodnji i poslovanju. Zaista se uvek trudimo da najpre izmirimo sva naša dugovanja, vrlo često je to i avansno i upravo iz toga proizlazi ova zlatna trija koja smo imali 2018. i 2019. i posebno nam je zadovoljstvo što imamo isto to u 2020. koja znamo kako nam je teška. Da. Tako da nadam se da ćemo samo da napredujemo. Kažete mi, je li ima šansa da dobijete vi i 5A, a ne samo 3A? Mislim da je maksimum 3A. Posle toga prvi put se dodeljuje, znači upravo za klijente koji imaju poslednje 3 godine, maksimalno, znači ta zlatna 3A dodeljuje se prvi put od strane Bisnoda i ova platinasta, da kažem tako, platinasto priznanje ili plakata za platinastu izvrsnost. A kako ste to dobili? Kako vam je to uručeno? Pa zvanično smo imali jedan mali prijem, tako da smo tu prisustvovali ja, Natalija, kolega. Znači to je bilo, eto, opet naravno sa sigurnosnim maskama i sa svim ostalim, da kažem, preventivnim radnjama. I zaista nam je ogromno zadovoljstvo, pre svega, znači, pored naših zadovoljnih klijenta, ovo je jedna od, da kažem, najvećih priznanja koje smo dobijali. Za Ameriku to je najveći uspeh, jer tako u Americi je, to već važi kao anegdota, moraš da umreš i moraš da platiš porez. Da, naravno. A ovo nam jako znači upravo za neka nova i strana tržišta koja treba tek da se informišu sa kojom firmom treba da sarađuju. Tako da to je, znači, nešto što je transparentno, što može da vidi bilo ko, da li od naših domaćih kompanija ili od stranih kompanija, tako da nam je to za neko buduće poslovanje zaista od velikog značaja. Priznanja su priznanja, znak su kvaliteta i jednog napornog rada i upornog rada. Upornog. Puno hvala i vidimo se uskoro ponovo. Hvala vam, najlepše. Hvala vam. Dermalogist, profesionalnu kozmetiku tokom 10 godina razvijali su stručnjaci iz oblasti medicine i kozmetologije tretiranjem različitih stanja i tipova kože. 6 Dermalogist linija se mogu kombinovati, tako da svaki tretman možete individualno prilagoditi klijentu. Dermalogist, profesionalna kozmetika kojoj se veruje. Sve odluke u životu su važne, neke više, a neke manje. Prepustite nama najvrijedniju odluku u vašem životu, gradnju doma. U zdravom domu je budućnost, gradimo ga zajedno. Dom za cijeli život. Peko centar, moj dom. Jedan veliki pozdrav, Suzanin izbor u hotelu Cepter na Terazijama. Nema lepšeg mesta ako hoćete da obiđete Beograd, a da ste tu u samom srcu grada. Ja sam Suzana Lančić, a moja današnja gošća, iznenađujuće, nismo gole, obe smo obučene kompletno. I to da. Nada Topčevića. I ja ljubim te, mila moja, ljubim sve tvoje, gledao se. Draga moja, napravila si takav haos. A ti šista mira. Po medijima. A ti nisi znala? Nisi znala toga, to je bilo jutro kad sam ja sedela, rekao i suprug i ja i gledamo neke slike, prebiramo i pogledamo. I ja rekao, ajmo ovo da stavimo na Instagram, da se setimo svega, zato što sve tmurno, svi smo sve tmurno, sve uplašeno od korone i sve što nas je zadesilo. Ajmo rekao, stavimo ovu jednu fotografiju. Da se malo narod oraspoloži. Prvo šta me privuklo,
privukla me ovaj taj Kotorski zaliv, gdje to je bio Kumbor, neko napisao njih. Kumbor bio? U Kumboru, u onoj kući gdje sam ja, gdje bi dolazio tada i Saša i Brena i Milan Babić i ti si tamo bila. To je bila neka terasa, neka terasa, bašta, gdje smo svi pevali. Gdje smo svi tu pevali i mi smo se svi družili i svi smo bili kao jedno. I tako znači, je to je bio Kumbor. Kumbor, moja a draga. A koja godina bila? To je 86. godina. 86. Da. Znam da moj sin bio tamo, ma ne, ja imam druge slike, ja ću to sad tek da stavljam. Ima, šta crna pa ima svašta, ima svašta stvarno, ima tam svašta gdje sedimo ovaj, na stolu, ovaj, isto aha, tako obučene, ali bez gornjih delova. Ali vidite koliko je to bilo obučene naše. Ali ne, koliko smo mi bili čedni, mi smo bili tada, niko nije sad gledao, recimo da gleda Saša ili Dobrivoje Topalović u to vrijeme, ili Radiša Urošević gdje smo se, Brena, mi smo svi bili bez gornjih delova. Ja imam sliku isto da ima i Brena bez gornjeg dela, neću to objavljati. Ali to je bilo sve čedo. Čekaj, što ti nju sada tu štediš nešto, a mene nešto? Pa ne znam kako će se Brena to da podnese, ali isto izgleda tako čedno. Mislim, možda će ovih dana da to isto objavi. Ali kad su devojke nosile prosto taj monokini? Ne, tamo svi kaže to na nekoj nudističkoj plaži. Nije nudistička, brate. Mi smo se slikali tamo u Kumbor, na toj plažici, gdje nas niko nije ni gledao. To nije bilo nešto, zato što to je... to je bilo vrlo, ovaj, ja opet kažem, niko nas nije gledao tako, bilo je to vrijeme, ljudi, bilo je vrijeme. Dobro, gledali su nas, nije, nas nisu jesu gledali, nas, smo... ali diskretno su nas gledali, bravo. Tomo nije bilo toliko paparaca, ne, nije ne. Bilo, eto, bili da ne opušteni. Bi tebe, da bi fotografija to je moj suprug kupljala prašinu. Ne, a znaš što vidim na Instagramu, kaže, da. Jao, kaže, one su, kaže, negde na tim, kako se zovu sad, pomozite mi na tim, jahtama, kakve jahte u to vreme, jahte, to je neki brodić ako promakne tamo, Kumborom do Herceg Novog, do da. Njivica, do Rosa, kakve tada jahte nisu postojale i niko nas nije tako baš tako gledao. Mislim, svi su nas cenili, hoću to da ti kažem, koje je to vreme bilo druženja i koje danas stvarno ne postoji. Svi smo bili jedno, ne znam kako to, tada je bio i Saša Popović, bili su i Brena, jeste. Topalović, Milan Babić, to je tako... Miroslav Ilić, oni su se smenjivali. To je svo druženje bilo, mi smo bili kao jedno. Ovo je sada, danas, stvarno neka, ne znam, neki strah. Ja bar po tome mislim, to je takva, dobro smo živi i zdravi, stvarno šta smo pretrpili. I dobro, sad... mi smo imali i jednu mnogo veću državu, imali smo bravo. Mnogo veće tržište. Kako da ne? Pa ti si stalno imao posla. Ako nije u Slovenije, što kaže Radoš Bajić. Ti si u Bitole. Da, ti si u Bitole, onda ti si u Bitola, ili u Gevgelija, ili bravo, si u Prištini. Kumanovo, da. Velika država bila, znači mi smo svi i svi smo imali posla, svi smo radili i svi stadioni su bili krcati. Puni. Krcati, samo smo, ja recimo, tada znam, kaže, negde Dino Merlin, negde je Zdravko Čolić, negde je Baby Doll, negde Suzana Marsića se tebe mene Miroslava, po Prištini, Kumano, ljudi, mi smo u Prištini, ne, mi smo recimo u Skoplju, ima tamo, ovaj, kako se zove, pomozi mi, ona sala. Univerzalna sala. Univerzalna sala, gdje smo mi po 4-5 koncerata, imamo do 5 sati, od 5. Počinje od 8 da u 12 se završavalo tad. To toliko bilo, to je sve bilo prepuno. To su stadioni bili prepuni, to. Ali o čemu se radi? Mi tad nismo imali mnogo para. Mi smo bili srećni. Nije bilo para. Znate šta, tada su bili gdje se moralo plaćati porez. Mi smo imali dnevnice, dobiješ od Beogradske estrade, od Jugoslovenske estrade, ti dobiješ nas 10, ide u kombiju. Jao, to meni stravično. Šele nas je vozio, pokojni Šele, usnija njegov kombi, on nekak tranzit plavi kad se pojavio i mi svi 20 od nas u tom kombiju krećemo iz Beograda ka Bitolu. Iz Bitola krećemo tu koncerte održi. U regionu gde treba. U cijelom regionu nije bitno. Po 20 dana smo na putu. Išli smo i velikim autobusima. Ma kako, i velikim autobusima. Budu po dva... Dobro, to su bili veliki autobusi, sada je estrada, gdje ćemo se ti i ja pojaviti, sad ne bi na hit leta 77. godine. Ali ovo nekad neki, gledam stalno historiju, da li gledaš, ne znam, neka grupa Beatlesi, pa su pronašli neki autobus kojim su oni, neki kombi iz 70. godine, gledam pre neko veče, i setim se svojih početaka, reko, gledaj, oni su išli u tom kombiju, ovi koji kupuju te kombije, to nije bitno, koji su u starinu, i sećali, kažu da su oni, Beatlesi su baš počinjali svoje karijere i celu Ameriku prolazili sa tim,
kombijima. Da. Eto, to je to. Nisu imali tako private smo, jet. Tako smo imali, a danas, danas avioni za ove današnje zvezde, ni avioni, ne mogu ni kamioni, mislim da ispune njihove... A ja se sećam svog prvog koncerta za Beogradsku estradu. Dobra. Takođe smo išli kombijem. Ne, a pre toga gde se ja ti srećemo? 77. godina. Kako to ne pamtite? Hit parada. Pa ne, hit leta je to bilo. Ukucajte hit leta 77. Aha. Pojavljaju se ti da. Sa ogledalcetom. Da. Pojavljaju se Nada Topčagić. Bilo je pola... Kako se zvala pesma? Tvoja je bila ogledalce. O, ogledalce, ogledalce. Zaklinjaš mi sunce. I tada Slađana Milošević. Nas tri smo... A Slađana pevala... Au. To je bio haos. Da, sve je bio haos. Bilo je, to je PGP tada organizovao hit leta, gde smo se da. Ti... To je za tebe, za mene, za tebe, za Slađu i za mene bio tada oskušna daska yes. bila tada. Gde sam ja od tada odlazim u orbitu sa Zaklinjaš mi sunce, ti si sa Svetićem u Beloj haljinici, mm-hmm. sva onako čarobna, čedna. Dok je Slađana bila... Što se vidam danas? Pa jeste. Ljudi, pa što da se nalačemo? Pa ne, a to su bila ta vremena gde smo mi od tada, mi smo tada postale zvezde. 77. godine iz Doma sindikata, hit leta, yes. pojavljuju se nove zvezde, da. Suzana Mančić, Nada Topčagić i Slađana Milošević. Ja to pamtim, eto tako, bili smo, kako bili smo, te smo se pojavljivali tad ono pravo na sceni. I imala si svoju singlicu, ali tako? Kako da ne, Zaklanjaš mi sunce. Zaklanjaš mi sunce, idi ispred mene, na tuđe si mesto stao, idi da mi sunce ne bi zaklanjao. Tako je. Ali zato se mi lepo družimo. Hvala Bogu, hvala Bogu da smo mi žive i još i zdrave jeste. I da ovako izgledamo da se smejemo, i da se smijemo, bravo. Da, da, da. Jeste, pune i da života. Izbacimo tako sličice neke s vremena na vreme. Samo vi čekajte mene, ja već imam pripreme. Još, još, da. Nado, mnogo ti je dugačka karijera i interesantno da te ljudi vole i dan danas. I ono tvoje rukice gore, to pali, to je prosto... Jeste. Tvoja lična karta, to je tvoj manir. Ne, ja stvarno kažem, ne znam kako mi to došlo, da kažem rukice gore, mislim da je bilo na nekom velikom koncertu, mislim da je to bilo Hala Pionir, nije bitno, ali rekao kao da do tada ništa nisam radila, samo rukice gore i gde god idem, Nado, ajde rukice gore, gde god, ako ne kažem rukice gore, ali više mislim, što kažete, kao moja zaštitna, zaštitna rečenica. Bravo. Tako kako dalje. Si upoznala Zlaju? Zlaju sam upoznala... Muža svog. Da, moga muža. To je bila, tada je bilo po selo. Znaš da su bio Kalemegdan u to vreme. Ili on radio na 202? Na 202, jesu. Dolazim ja na to po selo, nisam imala čim da... Dođu mi po vas, dolazi moj Zlatko sa Teget Fićom. Svojim Fićom, dolazi prvo po Nedžada, po Pericu Zdravkovića iz Južnog vetra, dolazi po mene. Tu mi smo bili hit, mega hit, tada zvezde, ljudi koji ubijamo Jugoslaviju. I dolazimo na poselo, hiljade ljudi, to poselo, deca ova ne znaju. Na Kalemegdanu. Na Kalemegdanu, bravo. Da. Tu se završava sve i sada, pošto je Zlatko rekao da će on nas povesti, kaže Stjepa, imamo negde iza Pančeva tamo, neko novo selo, koncert, Neđa Salković, Asim Brkan, ja i kako se zove, sebe stavljam uvijek ja, ne, i Ljuba Stepanović. Zlatko nas vozi, dolazimo u Banatsko novo selo, rekao ja ću prva da pevam, ne mogu prva, ti moraš biti u sredini ili zadnja. Ja kažem Stjepi pokrenem, ne, rekao ja, rekao, hoćete, kaže Zlatko meni, kaže pa ja ću vas voziti. Pa rekao, dobro, vi me vozite. Odlazim gore u Banatsko novo selo, neka garderobica gore. Ja se presvučem, okrenite se, rekao, tamo ne znam. Da se presvučem, da ja prvo otpevam i da bežim. Otpevam tu pesmu, koncert svoj, ne znam ko je posle išao mene, Neđa Salković. I pobegnem ti ja iz Banatskog novog sela sa Zlatkom za Beograd. I tu se nikad više nismo rastali. Evo, došlo vreme za poklone. To me se najviše raduje. Da. Ti stanuješ na Kosančiću yes, Vencu yes. i znaš gde je bila Narodna biblioteka. Sve znam, ovako gledam. Tako, to gledaš sa prozora. Bravo. Ovo je knjiga, malo romansirana, malo dokumentovana, o našoj Narodnoj biblioteci koja je
nestala u ruševinama. Bravo, ovo ću baš da pročitam. 6. aprila. Da. Vrlo je zanimljivo. Pa ja sam tamo već od 85. godine da. I ovako gledam te sve ruševine i tu sam ja. Znači zato, tu sam. Zato je za tebe ovo fantastična knjiga. Izdavač je Vizantija. Da. E, a baš draga moja, ovde će biti nešto, ovde će biti nešto za tebe. Femisa B, mi smo istih godina Tako, to. I treba da se pomažemo. Bravo. Kompanija Herba Svet je osmislila te čarobne, potpuno prirodne preparate za žensko zdravlje. To je za Bratim. Nas 40+. Bravo. A ovo je nešto za, recimo, tvoju snaju. A to snaj da dam, ne za mene. To snaj. Ja sam preletela to davno. Ovo za snaj moju Goranu. Nama to više ne treba. Nama to više ne treba za moju Goranicu. Nešto što je stvarno fantastično za svaku ženu, ne samo za ženu i za muškarca. Ovo je jako dobar melem za pete. Jao, to mi treba, Deni, to sam čula, Devi, u stvari, Devi, fantazija za pete, aha, vidjet ću, tu sve ima, Sve ima, samo mažeš, brate. Upotreba, dobro. Samo mažeš, divno miriše. Hvala puno, hvala na poklonima. Imamo još jedno malo poklonče od Suzaninog izbora, pošto svi nosimo maske, evo jedna lepa maska od čistog pamuka koju možeš da pereš, da koristiš više puta i da ti bude uspomena na ovo naše lepo druženje. Hvala tebi, draga moja, mila moja. A kada su iz Scepter kompanije čuli da nam ti dolaziš u goste, onda su ti poklonili jedan lep komad nakita, ovo su jako lepe minđuše. Divne, divne. I takođe, popuni članstvo u VIP klubu Scepter, gde ćeš imati stvarno popust na sve njihove proizvode, a stvarno imaju sve i svašta. Evo sad ovaj terapijer. Sve znam. Mada tebi na tari terapijer ne treba, ali na Kosančićevom vencu ti treba. Tamo mi treba, bravo. Bravo, hvala puno. Mislim, hvala puno, vrlo ste gostoprimivi svi i ovaj Scepter... Scepter je kompanija za koju kompanija fantazije, fantazije prvo od ulaza, od svega toga, da. Mislim, i stvarno, ovaj hotel je odličan. Stvarno je glamurozno sve, ekstra, ekstra. Slušaj, oni sad otvaraju hotele širom Srbije, pa možda se i vidimo negde. Bože strane, da zaplivamo ti ja onako. Hej, si u naše... Nemerači. Nemerači. Bravo. Zahvaljujemo se Nadi Topčagić. Gledajte na našem YouTube kanalu Suzanin izbor. A ja se zahvaljujem mojoj Lipsi, modnoj kući koja brine o meni.